occhi grandi alla mia attività. Večeras počinjem pesmom Mala plava, tako je od kad je Mala plava izašla, jer je simbolična, to je moja povratnička pesma posle duže pauze. A odmah za njom će ići pesma sa Rastom, pesma Iz daleka, zato što želim odmah na početku da vidim kako je publika prihvatila. Presrećna sam i prezadovoljna sam. Ja sam znala u principu da će to biti nešto što će u očima publike i u ušima publike biti pozitivno, jer je iz najpozitivnijih emocija rađeno, a nešto što se radi iz ljubavi, mislim, ne može da bude drugačije. Pa meni je predivno što iz godine u godinu ja dobijam nekako drugačije me ljudi zovu, i to uglavnom po pesmama. I pre nekoliko dana, pošto sam sa Dušanom Petrovićem, koji je radio spot za novu pesmu, kažu, ona je bio sam na žurci 90-ih, kao pre nekoliko dana, išli su mali signali, išla je navika, a danas si, ono, 20 godina kasnije prva na trendingu i, ono, tvoja pesma je kao broj jedan po svim listama. Mislim, jako je lepo kada traješ i kada znaš da, ono, tvoja muzika 20 godina, da kažem, je u trendu. U narednih meseci i po dana jedna numera koja je, ali bukvalno, pa mislim, ne volim da opisujem generalno pesme, volim da ih žene i moja publika čuju, ali ono, mislim da će stati u red sa Nikotinom, u red sa pesmom Ponovo, sa pesmom Dobro moje. Ja sam generalno žena koja jako voli da radi. A između ostalog, meni ovo nije posao, meni je ovo ljubav, tako da, ono, kad radite ljubav svaki dan, ništa nije teško.